Dođi da tu! Ti si šmeker, znači što sam činio. Uzo si, brade! Uzo si, brade! Nisam ti uzo, uzo si! Uzo si, da jedeš! Grabim ja uzo sad da jedeš! Vratio je moj kurac! Hoćeš da jedeš? Hoćeš da jedeš? Hoćeš da jedeš ovo? Hoćeš da jedeš ovo? Alo, brate, ti si ko jedna mala ružna. Ti znaš i materi. Jebe vas, uzo, hvala ovo. Prstavno gole jedno. Smrad je jedan ustranik. Mamu, ja u piću spremim sve ovde. Ja spas niko živ. Ja budala delim, preboli me kurac. Ja se nabacim na sto ovde. A što si uzao delim? Zašto sam po srpsku? Ne seri. Pa jedi govna. A što sam napravio loka? Zašto si uzao dve? Vidiš nisam, uzao si dve. Uzao si mi za drugu. Pa uzao si sve. Uzao si mi drugu. Ja sam palio sam ovim, to me mi nervira drugim. Ajde, na bodine svog čokoladica, pa da umem, brat. Šta hoćeš ti? Ko da mi se jebao, bilo me proziva. Ko te proziva, brate, zbog jape? To te svađamo zbog jape, ludanko, alo? Si normal? Ne, nego zato što te jedno nisu uzak, ne uzak si pe. Brata, ovo je najgore večer kad smo ušli gore. Na bodine iz zabade, me boli mi kurac, da sam uzao drugu, uzao si drugu jape. Jel mi uzao drugu jape? Alo, svi su vidjeli si mi uzao drugu jabu, bre, alo! Debilan si, čare! Ko stoka, dušu, on se vratom. Hoće se jurim do sutra, brate, ja nisam uzao dve jabu i kraj priče, brate. Znači, kažem, pomeri se. Ne može lažiš, sad ti kraj priče. Da, znači, lažiš pet ljudi vam. Vidjeli smo večeras kako